Poštovani gledalci, gledate novo izdanje emisije Kikinda u fokusu u produkciji medijske kuće Focus Media Pro. Moje ime je Dragoljub Veselinova, o tome šta rade u javnom preduzeću Toplana, kada je na spisku obaveza i briga građana na poslednjem mestu grejanje. Razgovarat ćemo sa direktorom ovog javnog preduzeća, gospodinom Miroslavom Čičulićem. Gospodine Čičuliću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, kažu, imate obaveze i preko leta, radi se punom parom, ne radite samo kada je grejanje u toku. Direktor Uprave za kapitalno ulaganje iz pokrajine Vojvodine obradovao nas je vestima da će finansirati jedan vaš projekat. Recite nam, molim vas, o kakvim sredstvima je reč i to je u pitanju sufinansiranja sa gradom. Tačno. Znači, konačno, 2009. godine mi konkurišamo ranije kod fonda, sad se to zove Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine i to je deo vrelovoda u ulici Braće Tatić. Znači, taj deo vrelovoda počinje negde pre zgrade SUP-a i završava se kod ulice Vuka Karadžića. To je jedan od najstarijih vrelovoda koji trenutno se nalaze u Kikindi, koji se nalazi izuzetno, izuzetno duboko i na kome je u dosadašnjem radu bilo dosta problema, odnosno dosta havarija, koje su praktično zaustavljale protok tople vode prema korisnicima u, da kažem, trećini grada Kikinde koji se greje. Uprava za kapitalno ulaganje izdvojila je 15,4 miliona, na to se dodaje još 1,8 miliona koliko će grad dodati. Da li je to bila ciljena cifra? Da, to je bila ciljena cifra. Praktično mi smo 2006. godine uradili projekat, znači rekonstrukcije kompletnog vrelovoda u ulici Braće Tatić, sve do tehničke i hemijsko-tehnološke škole. Sada je ostao da se završi još ovaj finalni i najstariji deo, tako da, znači, mi očekujemo da će nam to mnogo, mnogo značiti, kao prvo zbog gubitka kako toplote, tako vode, a i zbog prekida u grejanju. Kada počinju radovi u tom delu? Otprilike, znači, tu ide malo više papirologije, znači, ugovor je potpisan, to je gradonačelnik je potpisao, jer ove sredstva dobija grad namenski za Toplanu. Gradonačelnik je potpisao, dobili smo kako odobrenje za pokretanje javne nabavke i očekujem da će do kraja nedelje da, znači, da se javna nabavka pusti u da kažem, metar, odnosno da se pusti na portal javnih nabavki, tako da otprilike očekujemo da će kraj avgusta, početak septembra biti kako za vreme kada će početi radovi i ti radovi bi trebali da traju 30 radnih dana. Još jedan veliki projekat u kom učestvuje i grad je i rekonstrukcija dela vrelovoda od Srbija Teksa do nekadašnjeg bioskopa Zvezde. Grad je investirao 5 miliona dinara. Kada počinju tu radovi? Pa, malo je došlo do problema oko raspodele sredstava koje mora grad da izdvoji čisto zbog budžeta i iskazivanja u budžetu, tako da ti radovi su trebali da počnu ovih dana, ali će početi u julu mesecu, zato što su pare prvo opredeljene, znači za učešće u tih 1,8 miliona dinara za radove u Braće Tati, zato što postupak traje duže, tako da ćemo, znači, posle rebalansa moći da krenemo sa ovim radovima, znači u julu mesecu. Kraj jula, početak avgusta, očekuje se početak radova. Znači, to je od zgrade Srbija Teksa do zgrade nekadašnji bioskop Zvezda, odnosno sada je Senta Promet. Prošle godine smo sa preke strane uradili neki 150 metara. Znači, sada očekujemo da i, znači, uradimo ovde još otprilike isto oko 200 metara. Time ćemo praktično dobiti da je mreža koja ide od katoličke crkve do bivše zemljoradničke zadruge Kikinde u potpunosti nova. Vi niste ni do sada spavali pred ova dva projekta, već ste nešto uradili. Iz vaših sredstava odradili ste neke najkritičnije radove, to jest najneophodnije radove na delovima vrelovoda. Šta je u pitanju? Pa, kako da kažem, znači, krajem ove grejne sezone imali smo dosta problema, znači, na uglu Nemanjine i generala Drapšina, međutim, nismo hteli da stanemo zato što smo videli da bi ti poslovi zahtevali nekoliko dana zastoja, tako da taj deo grada ne bi imao grejanje. Tako da smo prvo krenuli od toga, znači, uradili smo potpunu sanaciju i rekonstrukciju tog dela kod priključka za
hotel Narvik. Tu smo izmenili fiksne tačke kompenzatore, deo cevoda koji je bio propao. Tako da je sada to znači, u potpunosti sređeno. Takođe, isto smo imali problem i znači, na prelazu od kotlarnice mikronaselje preko Partizanske ulice. Isto je bilo jedno curenje koje smo sanirali tokom maja meseca. Isto smo zamenili kompletnu opremu što se tamo nalazi, fiksne tačke, kompenzatore, jedan deo cevoda, tako da, znači, to je sad u potpunosti gotovo, a pored toga, malo dalje, znači, radili smo novi priključak za bivši blok D1, to je nekih 40 metara, odnosno, nama je cilj da svojim sredstvima, znači, menjamo praktično neke problematične priključke, tako da svake godine i prošle godine smo zamenili nekoliko priključaka, što na mikronaselju, što u centru, tako i ove godine isto imamo u planu to da uradimo. Ti projekti, odnosno ti radovi, jesu vrednostno dosta manje značajni od na prethodna dva koje smo pomenuli, ali su svakako značajni za dalje funkcionisanje javnog preduzeća i uopšte funkcionisanje adekvatnog grejanja u gradu. Šta je još u planu po pitanju takvih radova? Znači, sledeće što je u toku, to je znači, od kotlarnice mikronaselja prema zgradi Petef i Šandora, to je od 4 do 10. Tu imamo početak magistralnog vode koji je bio u potpunosti neizolovan. Znači, tu su bili veliki gubici toplote, znači, sređujemo prvo, znači, kanalsku mrežu, zatim trenutno je u toku antikorozivna zaštita i postavljanje termičke izolacije. Ovim će, znači, praktično svi magistralni vodovi na mikronaselju biti u potpunosti izolovani, znači, smanjit ćemo gubitke toplotne energije u trasi. Takođe, trenutno su u toku i izrade tri nova priključka u znači, dvorištu Hajduk Veljkove. To su priključci koji su stari pa više od 30 godina i prilično su bili do trajnom stanju i imali smo nekoliko havarija poslednjih par godina, tako da smo doneli odluku da ćemo znači, da zamenimo praktično sva tri priključka koje se tamo nalaze i da ćemo da priključimo na novi vod koji je preno 4 ili 5 godina, ne mogu tačno da kažem, izgrađen za devetospratnice. Devetospratnice smo 2015. godine prevezali na sistem toplane centar, tako da je ovaj vod ostao slobodan i iskoristili smo, za što manje para naravno, postojeći vod da priključimo ove tri podstanice. Rekli ste da imate u planu i izgradnju, to jest ugradnju 5 novih izmenjivača toplote u centru, kao i remont određenih podstanica. Tako je. Znate, mi svake godine radimo po nekoliko podstanica, u principu remontujemo, zamenimo armaturu, pumpe, izmenjivače u centru, izmenjivače se nalaze samo u centru, tako da, znači, ove godine mi smo kupili 5 izmenjivača, to je neke ukupne snage, toplotne snage oko 2 megavata i na nekoliko mesta u centru, tamo gde su najproblematičnije, mi ćemo da, znači, izvršimo zamenu. Takođe, predviđeno na mikronaselju da se uradi i novi priključni vod, to je za blok H, on je negde dugačak nekih 45 metara, tako da, a imali smo nekoliko, mislim da smo imali ove godine 2 havarije na tom vodu, jer ne, baš nije jasno zbog čega se to tako dešava, verovatno dosta agresivan materijal, tako da ćemo sad uraditi potpuno novo i očekujem da duže vreme to nećemo imati problema. Da li nailazite na neke probleme tokom radova? Nepredviđenih problema nema ove godine? Pa uvek ima nepredviđenih problema. Da vam kažem, znači, tek kada se otkopa cevod koji je ugrađen pre 30 godina, vidite šta su sve problemi. Vidite kuda idu druge komunalne instalacije, vidite neka oštećenja koje, znači, na nivou zemlje ne mogu da se vide, tako da, praktično, ono što vidimo da je problem, rešavamo. Znači, iako nismo predvideli, tako da ove godine mi jeste da smo planirali neki 7 miliona dinara da će biti investicije, nećemo moći da uradimo sve, znači od nekih stvari smo odustali, ali očekujem da će biti između 4, 4,5, možda i 5 miliona da ćemo uspeti sopstvenim sredstvima da uradimo. Kad već pričate o tim sredstvima, hajde da se malo bavimo poređenjima.
na primjer, u odnosu na prethodne godine, koliki je uopšte obim ovih letnjih radova, ako ih zovete letnjim radovima, koliki je obim ovih letnjih radova i uopšte obim investicija u infrastrukturu? Pa ako uzmemo, znači, slučaj da mi praktično osim 2015. godine kad smo dobili sredstva od Republičkog fonda za energetsku efikasnost i kad smo povezali one dve škole, tehničku školu i hemijsko-tehnološku školu, tad smo isto dobili nekde oko 15 miliona dinara ukupno, opet je tu opština dva miliona i nešto, kako se svojih sredstava dala, a ostalo je dala Republika. Mi smo svake godine otprilike povećavamo praktično, znači, iznos sopstvenih sredstava koje ulažemo. Znači, od nekih, da kažem, jadnih 2-3 miliona u 2014. godini, 17-18, skoro 19 miliona u 2015. godini, nekih 5 miliona i nešto u prošloj godini, znači dolazimo do ove godine gde ćemo samo, znači, od pokrajine i od grada dobiti 22 miliona. I još ćemo mi raditi od 4 do 5 miliona, to ćemo će da kažem te kada završimo ovu grejnu sezonu, koliko nas je to koštalo, znači dolazimo do nekih, pa izuzetno značajnih, 26-27 miliona, što već daje neku nadu. A otprilike neko moje viđenje da bez jedno 12 do 15 miliona minimalno godišnje ulaganja, ako je ispušteno poslednjih 10 godina, ne može da se održi ovaj sistem. Znači, za 10 godina mi jednostavno smo ispustili 120 miliona ulaganja da bi ovaj sistem bio kudikamo i efikasniji i fleksibilniji, a samim tim i grejanje jeftinije. A kada bi pogledali u odnosu na ono što bi bile vaše najneophodnije želje da obnovite, rekonstruišete ili uradite, koliki bi bio taj iznos sredstava neophodan? Pa grubo da kažem, znači da bi kako da kažem, došli na ono šta to plana treba. Recimo da imate magični štapić ili da imate fabriku para. Razmišljamo o tom magičnom štapiću. Otprilike mi imamo manje više sve projekte, znači urađene i građevinske dozvole dobijene za ono što trebamo da uradimo. Znači, znam na pamet da vam kažem da fali još najstariji deo cevoda koji treba zameniti, to je od kotlarnice do Miloša Ostojna, to je 260 metara cevoda najvećeg prečnika koji smo mi sanirali i nismo imali poslije nekoliko godina kako za problema sa njim, ali on ima blizu 40 godina. Zatim, imamo projekat gašanja kotlarnice u Hajduku Veljkovi i priključenja na distributivni sistem toplane centar, to je neki 27 miliona. Ovo je isto negde oko 25 miliona dinara košta ovo što sam rekao Miloša Velikog. 27 miliona dinara i nešto košta, znači, gašanje kotlarnice i pretvaranje kotlarnice u vrelovodnu podstanicu, kompletno automatizovano. Znači, to bi se išlo Dositejevom ulicom, prošlo bi se kroz dvorište fonda PIO i zdravstvenog osiguranja i zašlo bi se na ulicu Vojde Putnika i dalje došlo do kotlarnice. Prvo, ta kotlarnica je stara, drugo, neuslovna je, nalazi se na mestu gde nije omogućen pristup ni vatrogasnom vozilu, drugo. Znači, postoji niz problema zašto bi tu kotlarnicu trebalo ugasiti. Znači, to je stvar koju, kažem, znam na pamet. Ima tu još dosta vodova. Takođe, interesantno je da imamo projekat i građevinsku dozvolu za priključenje osnovne škole Sveti Sava na naš sistem. Mi smo prošle godine konkurisali kod budžetskog fonda za energetsku efikasnost Republike Srbije. Nažalost, nismo dobili sredstva. Još uvek nije ta konkurs za to, ali ponovo ćemo probati i dodali smo još neke stvari, na primjer, poboljšana izolacija zgrade, to je sami ljudi iz škole su i grad su poboljšali izolaciju zgrade zamenom dela prozora, što je bio jedan od uslova da se dobiju sredstva za ovo što je trebalo. Takođe, to košta nekih, ja mislim da je, da li je 12,5 miliona dinara. Takođe imamo projekat zamene po jednog kotla u kotlarnici centar i u kotlarnici mikronaselje. To je neki 55 miliona dinara ukupno. I zatim imamo ono što je, da kažemo, vrlo velike važnosti za centar, to je automatizacija 46 podstanica u centru grada. To košta 450 hiljada evra. Znači, to je sumarom. Suma sumaru, pa ako ćemo da kažemo, to je negde između 1.800.000 i 2 miliona evra,
ne da budemo prva, da kažem to, plana u Vojvodini, ne, nego samo da dođemo na neki nivo, neki prosek. Jer mi smo daleko, daleko ispod proseka u ovom trenutku. A vi imate i neka dugovanja prema Srbijagasu? Nažalost, imamo. U većini slučajeva toplana je takav, verovatno, pretpostavljena takva situacija, ali vi trenutno, po mojoj evidenciji, imate oko 43 miliona duga prema Srbijagasu. Da li... De, kako? I tužbu. I tužbu. Plus tužbu. Da. Da. Koliko je predmet tužbe? Oko 147 miliona, da kažemo grubo. 147 miliona, znači to je predmet tužbe. 43,5 miliona dinara u ovom trenutku dugujemo prema Srbijagasu i ovo je, da kažem, za poslednjih, ajde da kažem, jedno, 6 godina najniži nivo dugovanja. Znači mi u ovom trenutku ukupno dugujemo prema Srbijagasu 191 milion 436 hiljada dinara. Znači od toga je 147, koma nešto, ne znam sad na pamet, miliona tužba, a to se vodi van bilans, znači ostalo je tekućeg duga 43 miliona i par stotina hiljada. Je li to samo za ovu prethodnu grejnu sezonu ili za ovu kalendarsku? To je za sve grejne sezone mimo Sulta. Mimo Tuzla, aha. Recite mi, da li će ovih 43 miliona predstavljati problem početkom grejne sezone, s obzirom da znamo da politika Srbijagasa od ove godine je promenjena i da oni striktno zahtevaju od vas i u ostalom od ostalih dužnika da redovno isplaćaju svoje obaveze? Svakako da je to problem za nas, mislim, jel moram sad da kažem, znači, kakvi su odnosi dugovanja. Znači, privatni sektor, građani u ovom trenutku duguju 22 miliona 118 hiljada 147 dinara. Poslovni prostor grejanje 7 miliona 127 hiljada, znači to vam je ukupno 29 miliona mi potražujemo neutuženo. Što se tužbi tiče, poslovni sektor duguje 9 miliona 158 hiljada, a privatni sektor 26 miliona 483 hiljade. Znači, to vam je 35,5 miliona, znači mi to potražujemo na osnovu tužbi. I ostalo je kupci potraživanja u stečaju, znači na koje ne možemo nešto mnogo da računamo, da li uopšte, da li možemo da računamo nekom dugačkom vremenskom periodu, 6 miliona 200 hiljada. Znači, na to, da to možemo da skoro naplatimo, ne mogu da se oslonim. Sve u svemu mi potražujemo 71 milion dinara. A od Srbijagasa, da ne računam, znači, pošto vodimo van bilansno, kako se zove ovaj sudski spor, 43 miliona i ostali dobavljači u ovom trenutku su negde oko 3 miliona, ostalo još milion dinara struje, ostale cevi koje smo kupili nekih 800 hiljada, znači, u principu, vrlo su mala dugovanja prema ostalim dobavljačima. E, šta je osnova? Osnova je to da mi praktično moramo sve ovo da naplatimo što se tiče neutuženog dela i utuženog dela da bi mogli da platimo dugo 400 miliona prema Srbijagasu. Nažalost, ovaj početak juna je bio vrlo tužan, odnosno da ne bi penzionera i prvog dela penzija retko ko nam se obratio, tako da smo mi bili prinuđeni da utužimo 74, znači naša dužnika i ukupan iznos ta 74, mislim ukupan iznos sredstava je negde oko 4 miliona i nešto hiljada, znači to nisu uopšte mala sredstva. Većina njih uopšte nije platila ni dinara u ovoj godini, tako da bez razmišljanja to je dato prema privatnim izvršiteljima. Početkom meseca mi smo poslali opomene pred utuženje za još 260 naših dužnika. Početkom juna? Početkom juna, znači to smo i to je ljudi dolaze, ali baš i nije tako veliki broj. Znači, mi ćemo čekati negde, da kažem, do 23. 4. 5. do kada očekujem da se plate, mogu isplatiti i da ljudi mogu da naprave reprogram, odnosno da plate ako su dugovi manji. Reprogram je inače u principu na 3 rate, s tim da je tu negde oko 30%, znači prva rata mora da se uplati i onda se dalje potpisuje na 2, eventualno ako je dug veći na 3, još 3 rate, tako, ali do početka grejne sezone mi ovo moramo da naplatimo kako bi isplatili dug prema Srbijagasu. Kakvi su to dužnici? Mislim, koliko su oni aktuelni i koliki su njihovi iznosi dugova? Pa, kako da vam kažem, znači, u principu iznosi dugovanja su... Ovaj prvi deo je bilo preko 40 hiljada, to je 74. Znači, najveće dugovanje je bilo 99 hiljada.
40.000, to bi značilo da nisu plaćali minimum godinu dana. Ne godinu dana, to je veći stan 4 meseca u ovoj godini. Aha. Otprilike računamo da je 10-11.000 je dvojposoban stan otprilike košta, tako da to su bili ti dužnici koji su bili opominjani, nisu reagovali, tako da sad morali smo da ih utužimo. I taj najveći dužnik je došao i pokako se zove, pre nego što je poslato prema izvršiteljima, isplatio pola duga i napravio reprogram da dalje. Kako da vam kažem, znači kada, ako gledamo sa druge strane, mi dugo, građani duguju 22 miliona, neutuženi deo. Imamo 2756 stanova koje mi grejemo. Šta to znači? To znači da je prosječan dug, oni koji nisu utuženi, 8000 dinara. Ali moramo imati u vidu da vi naplaćujete deo grejanja i tokom leta, zar ne? Jeste, ali to su vrlo mali iznosi, to su praktično iznosi samo da ono da se preživi, da kažem, letni deo, to služi za takse, za struju, gas, na primer, gas. Mi preko leta ne trošimo ni kubik gasa, plaća 1.800.000 dinara mesečno, znači te pristojbe koje se daju za gas. Za struju, otprilike oko 200.000, znači dalje tu su plate i dalje od tih para treba i platiti investiciju koju imamo. Jasne. Tako da glavno nam je, znači, da naplatimo prvo građani koji redovno plaćaju i sada redovno plaćaju. Preko 90% građana kako redovno plaća praktično nema nikakav dug. 10% građana ima sav ovaj dug o kome mi pričamo. Znači imamo mi građane koji imaju i po par stotina hiljada dinara koji su utuženi. Preuzeli smo, znači, praktično na te tužbe su donete presude. Preuzeli smo i nisu mogli da se naplate. Preuzeli smo te praktično presude i dostavili privatnim izvršiteljima. Tako da polako i to saniramo. Tu je pravda možda malo sporija, ali... Tu je pravda sporija, ali kako su vrlo velike, po par stotina hiljada, mi naplaćujemo prošli mesec, na primer, građanin koji je bio dužan i je mogao da proda stan dok nije izmirio dugovanje prema toplani. Bilo negde 280.000 dinara. Pomenuli ste neke projekte za budućnost. Kada smo pričali o onim ciframa koje bi vam bile neophodne za dalje funkcionisanje, koji biste izdvojili kao najvažniji projekat za budućnost rada? Najvažniji projekat za budućnost u ovom trenutku... Pa, dva su mi važne. Prvi mi je važan zbog novog potrošača, škola Sveti Sava. To je škola pred veličine 4000 kvadratnih metara, ima oko 1 megavat instalisane snage. Znači, ona mi je važna zbog povećanja kvadrature koje grejemo, pošto naša instalacija, naš sistem je može daleko, daleko više od ovoga što sada grejemo. A najvažnije bi mi bilo da se uradi automatika podstanica u centru. Zašto? Tako bi ujednačili grejanje u centru. Ne bi bilo da se pojedini delovi pregrevaju, a da neki delovi obično krajevima sistema imaju, da kažem, temperaturu na, da kažem, donjoj granici zadovoljenja ljudskih potreba. Nažalost, ručno nije baš to tako lako često uraditi, tako da mi se trudimo da izbalansiramo, ali bez automatike koja trajno vodi i na osnovu spoljne temperature i daje temperaturu otprilike svuda da se ujednači. Na primjer, ko je bio u Beogradu, osim par naselja gde baš ima pregrevanja, nigde temperatura ne prelazi 21 stepen, veći deo Novog Beograda je, na primjer, na taj način regulisan. Mi, nažalost, imamo u gradu svega 15-16 podstanica. Na primjer, jedna od pohvala za grad Kikinda je to što je prošle godine investirao u, znači, takozvanu izmenjivačku paket podstanicu, 500 kilovata, negde oko 2 miliona, ja mislim da je 700.000 dinara, tako da automatika za zgradu opštinske uprave je stvarno na vrhunskom nivou. Isto tako, svaki novi projekat koji se radi dobija kakvi uslovi moraju da budu. Znači, zgrada u C2, znači, ima kompletnu automatiku i modernu podstanicu. Tehnička škola i
Miloš Crnjanski isto imaju dve moderne podstanice gde može da se vodi i može da se uštedi. Znači, na primjer, ako nemate popodne nastavu ili ako vikendom nemate nastavu, možete smanjiti temperaturu, tako da nema razloga da se greje na 22 stepena ako nema nikoga u zgradi. Hvala vam, gospodine Čičiliću, što ste bili naš današnji gost. Želim vam puno sreće i uspeha u nastavku ove letnje sezone i, naravno, uspešan početak grejne sezone nakon svih izmirenih obaveza, kako vaših, tako i građana. A ja imam dužnost da se zahvalim i našim sponzorima koji su omogućili emitovanje ove emisije. U pitanju su zanatska radnja Igoda, prodavnica nameštaja Klima Kane, prodavnica Vaš Lido, Cvećara Zvončica, Butik Vavilon koji se pobrinuo za moj izgled i naravno Kulturnom centru koji nam je ustupio prostor. Poštovani gledalci, vi nastavite da nas gledate na našoj internet stranici www.focusmedia.pro.rs. Možete nas pratiti na Facebooku, na YouTube kanalu, a i na Twitteru. Do sledećeg viđenja, pozdrav!